Priznaj, mi smo sveći. Tri smo bili šest. Nastavi, profo, nastavi, profo. Ah, jak su pa. Ga dali, sprema. Odlična. Mora gol, mora gol, nemate protivnika. Do nje. Tako. Evo ga. Ajmo. Ja tamo. Opa. Idemo na Zagajevoga, pa još jedno u krsti. Idemo, Tomi, Tomi, korekcija. Tako je. Ajmo, reši to, reši to, reši to! Tako je!